To je to. Moja ručica ovako. Nemoj stomačić. Ja sam šlank, to je rekao spasio, nisam da ja sam šlank. To je suprotno. A? Šlank je mršav. Pa ja sam šlank, šta ćeš ti? U redu. Šlank si. Šlank si. Video 2. Da. Upravo smo okačili naš prvi video. Da, ne se da šuška mnogo vidi. Da, i to se čuje. Izvinjavamo se. Ja se ne čujem Čoko, ti se čuješ. Treba se podmaš. Treba se baci đubre. Dobra je. A našli smo nove stvari za jelo. Gledam naopako, nije mi ovdje, gdje mi je kamera. Dobro. Tu treba da gledamo, tu je negdje, nebitno. Jeste, malo frizure, nismo si sredili ništa. Nove stvari za grickanje, bio sam u kupovini, sad Nemanja, nadam se da nisi jeo ništa od ovoga. Ne, ja živim u šumi, ja ne znam ništa. Sad ćemo da te... Ja dođem u civilizaciju i onda tako. Da te malo civilizujemo. Da. Inače, koristimo iPhone u šumu. Maskiran! Maskiran šum. Nego šta, ne zazimljem. Ta korona... Da ne šuškam, priči, korona. Ta korona što je došla, to je odavde, do ove moje maske. Iz Kine. Da ste stvarno došla korona? Lažu. Misliš? Lažu, što ne mislim, ja znam, a lažu. Jeste, ti si obavešten čovjek, ako ste nešto pitao, tako je ispalo. Šta ne, nisam ja kriv, tako se obavestim, ne znam, imam ljude. Prva stvar, na meniju. Novi Doritos. Vidio sam. Juši. Ako neku slaninu, vidiš neko jako. Jeste, onako Masno. na suvo meso nadimljeno. Da. Na pasulj sa slaninom i sa svojim mesom, Da. Evo, Stane, to ljudi. nadam se da nije, ne bi trebalo. Mada može biti. Da, pasulj prebrana, znači sa nekom slaninom, svojim mesom, šta god da je. Evo, 3, 4. Ima ukusno. Ako hoćete da se sam ubijete, slobodno. Znači ovo i gotovo. Dve kese. Lepa. Lep je. Jake. Jesi kada kažem da je blag. Blag. Mislim, dobar je ukus, ali nije previše, nije mnogo vještački. Može da se jede, mnogo. Može. I još uzmeš onaj umak od sira i gotovo. Pa dobro, mislim, može. Sve može. Roštilj, sira, cheeseburger. Bravo. Što da ne? Nije još, ne znam, onaj crven kao sa paprikom, on isto lep. Možda se prvo. Svi su Doritosi lepi. Da, generalno da. Evo, znači Doritos ko Doritos, lep, ukusan, nije preteran. Hrskav, da. I nije on ko oni običaj koji jedeš, možeš da si sječeš od prilike. Ne, ovo je baš po meni hrskavo lepo. Ništa ti kažu celu kesu, kažeš ništa. Lepo je. Kupuješ u buduće? Da. Definitivno. Generalno, taj Doritos je lep, što po meni svaki. Od dana 3, što da ne, koji god da ima, daj, što da ne, lep je. Lepe su i cene, ali nema veze. Lepe su i cene, da, ima onaj što je u onaj K plus pola kila. Jeste, on je samo njemu je cena lepa, nije on loš, ali cena ga opravdava. Zašto bi ga kupio? Zato što je jedino što je pola kila. Da. A inače, koji bi jeo? Ja bi ovaj normalno. Šakam to. Moje mišljenje sad. Pa nije samo to je svačije. Svačije. Skupija je lepa, koji Mek. Skupija ne bi ga jeo svaki dan, ali ako hoću da jedem lepo, idem u Mek, znači... Da. Doritos i McDonald's mega chips. Zaključak ovog. Skupo, a lepo. Skupo, a lepo. Transakcije skupa lepo. Aha. Nisam bio gužva.
Dobro. Presedne mi, kad god odem u Beograd i tamo vidimo onaj Starbucks, presedne mi. I što sledeći put će da... Red do vrata. Tako kad ide džabe, evo te. Pa, aj malo je, nije... Šta bre malo? Malo mesto ko kontejner je. Ju, to veliko. Ko pola mog hodnika. To je dužina, malo šire. Malo. Malo nek traže veći lokal. Gde su? U centru? Kod Kalemegdana skoro. Kakvi to treba veće vreme lokala da bude? Pa da je bar veličine ko Mac ili tako nešto veće. Mislim, ja kad vidim u američki film Starbucks, to je uglavnom veće. Ili ima neki prostor, malo. Ima prostor ispred, da se sedne. Pa može Zina. da navuku narod i onda da otvore na još neko mesto. Pa negde na veće i više bliže centru. Može u Novi Sad, Subotica, Niš, Kragujevac, šta znam? Ovde ne. Ovde je možda sanje mesto. Mi smo dobili Lidl i to je to. Dosta, neko vas jebe, zašto? Tik-tak. Coca-Cola. To sad će da probamo. Našao sam ga. Udis. A mnogi su pokušavali, imao sve i svašta sa Coca-Colom, ali ne znam. Imao ne gumene bombone sa Coca-Colom. Vidjet ćeš, tako je skoro, isto. Stvarno? Ne vode ispadne. Šta? Fantazija! Dosta vas. Fantazija! Rekli smo neće da šuškamo, upravo šuška mi se mikrofon. Čekaj. Morat ćeš da slikaš tvoj telefon, da snimeš. Ću da slikam. Piše Coca-Cola. Da, ima logo. Kako da probam da slikam prvo? Prvo probaj, slikanje može se kad god. Da. Ovo sve je usta. I sve se to pojedi i posle voda da prođe, da se ne ugušiš. Da, lepo je. Možda su malo izvetrali, pošto mi stoje nedelju dve već. Ali su lepe. Da. Ako volite tik-tak. Da jedete, znači ne da vas osveži, nego da jedete. Da, onaj sladak. Ako vam je okej sladak, ovo je sasvim okej, znači... Cijene se ne sjećam, nažalost. Ali ima onaj naranđasti. Klasičan. Pa naranđa. Mislim da ga ima svuda. Automobil kilo. Vidio sam još neke ima. Neki Fusion, Duo, Mix. Ima po dve vrste. Lubenica i još nešto i još nešto. Ne. Što ne? Ne. Šta bi še bilo od Lubenice? Orbit su bombona od Lubenice. Sjećaš toga? Sjeća se Orbit, ono je žuto-zeleno od jabuke. To sve usta, svih 10, trap i umiš. Ti sve tapaš usta komplet. Pa šta? Pa šta? Tako treba. Ono što da te zavara. Jedeš ko čovjek, šta? Jednom se živi. Ja ne mirim dva, jedno. Jedino ako me povrate, šta znam ja. Idemo gdje sljedeće. Sljedeće. Opa. Ja sam ovo već našao, si ti vidio ovo šta je? Jabuka i... Orasi. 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 Znači Danilo, ako gledaš, ovo je tvoja firma. Da. Komšija Danilo radi za Štark. Lele. Znači, ovo Danilo, to je... Znači, to je to. Prvo... Umirišeš. Što? Jabuka orasi pita. Na pitu? Pitu su od jabuka. Ne znam. Da. To meni miriše zagorelo. Možda su neku karamelu. Ne znam. Ima jabuka kao kandirana izgleda unutra, onako malo žilova. Ima orasi, ima žitarici. Šta ćeš lepše? Sve zdravo u toj, ne? I si poslije kažu čokolada nije zdrava. Kako nije? Ima jabuka, ona je zdrava. Da. Gotovo. I ako će pukne ono ništa. A sam je pokidao. Manje će uzeti. To je vidite. To je zlo. Kako debelo. Opa, lepo se vidi. Čekaj, zadnje. Pa dobro, lepo se vidi. Dobre. Da. Šećer. Jabuka. Tako su mirisali Kit Katovi jednog iz Japana. Kad su bili karamele.
se sećaš. I ja sam svašta. Ne mogu se da se setim. Ajde. Svakim časom. Šta ti gledam? Lepo je. Meni je okej, moj kevi se ne sviđa uopšte. Meni se sviđa najviše što vruska, kao crunch. Crunch, da. Kao crunch, to je, nije baš onako, ali to je nešto lepo vruska. Lepo je. Samo. I sviđa mi se ove žilove jabuke. Pa dobro. Ne možeš ti skopiti. Ne možeš, ali lepo je. Nije loša. Problem, samo ova ovoliko ogromnina. Nema manje. Šta je tu problem? Skupo. Ja sam mi napisao da napravim pola kila. Pa pola kila još dao. Pa dobro. Da se zavaravamo. Pa nekad je nešto novo, ne znam da ti se svidi, hoćeš da probaš, kupiš najmanje što nađeš. Ali ovo ne može, mora dam 200 dinara za šokoladu. Ne pričamo o tome. Ne, Pričamo ako ti da jedemo, pa da je narod. Znači ti mora kupiš bar 300 grama čokolade. kupiš 3 od 100. Ovako, kupiš jednu od 5 kila, od pola kila i to je to. Dobro. Popust na količinu, normalno. Da. Ima još jedna vrsta, ali je više nema pojasno. Da. Kokos kotka. Ona je super. Znači sa kokosom. Sa kokosom, Kao Bounty. a nije, Bounty ti je, ima čokolada okolo unutra kokos, ona je skroz pomešan je kokos i čokoladu, Aha. kokos kotka, znaš kako je. Znam. Ti si blizu Dendića. Poljske čokolade, tanke, normalne veličine, ima istu vrstu od kokosa, takve su slične. Aha. Ne znam kako se zovu, Vidjet ću. ali takva je otprilike, samo što je deblje i mekša. Ta poljska je tvrda, tanka, Ja sam ova je ovakva, ovakva, ali... onu neku što je ti poljska. Crna bila, kako beše? Ne sećam se. Ja sam. Toliko sam ti stvari ovdje nudio da nemam pojma više. Pa da smo snimali, bilo bi mnogo lepše. Pa sad, Gotovo. sad je gotovo. Ove stvari... Vole bi ono kad bi snimio da bude sveža, ona crna, iz Švedske. Ona, mislim ne crna, nego ono crvene bombone. Ono ko katran da jedeš. Šta ima pričaš? O gumenim bombonama, Ono. da! Ali sveže da bude. Probao sam i sve trelo i onako gorka, ali nije to. A hoću da probam da umrem. Znate o čemu pričam. Ko ne zna. Englezi to zovu black licorice ili tako nešto. Crno ima ukus na... ne znam. Bolje neko zovu crna smrt. Puno ne znam, ono kako je ovo gadno. Pa u principu kao negro bombona, ali odvratno. Ja ne volim negro bombone. A ovo ti je okej. Ne, nije okej uopšte. Pa znaš to će da ga jedeš? Pa da probam da ljudi na što liči. Jer svi kažu, bro se kaže kako izgleda, kako je odvratno ko zemlja. Bolje zemlja da se liže nego to. Možda bude ukusnije, ne znam. A mislim, Haribo kad ih je stavio, on ih je stavio kao točkovi od bicikli, da. Ja verujem da točkovi od bicikli imaju sličan ukus. Aha, znači crni. Da. I... ćeš da probamo Baileys. Mati moje. Kobajagi Baileys. A ja se okrećem i još ga reku što kad navrće ovaj, pa nek kada probam. Tako da vidi da li je dobro. Ajoj. Najslađe za kraj. Ajde. Irski krem. Kao Baileys smo popili. Baileys je top. Cepam flašu Baileysa za mjesec dana. Dobro. Šta je to? Znaš slabo. Dobro. Da. Ja pijem sokove. Šta da kažem? Antialkoholičar Nemanja. 230 dinara jeftini. Dobro, nije neka razlika na ovom 1000 kusur. Da, našao A u inostranstvu jeftiniji. Da se naglasi, 10 evra košta. 11. Pravi je iz Irske, iz Dublina, znači... Lično, Dobar. irski ljudi sa njihove ručice su pravili, cedili čokoladu, ne znam što su cedili. Lupam. Ne znam šta ide, ali ide svašta. Još ni ga. Osjeća se alkohol.
U Baileys se ne osjeća. Da, vidjet ćeš. I sad imam kakav... Upravo to. A prvo sam Mozart. Aha. Aha. Mozart kugla, mislim u obliku kugle. Dosta, ovo ti kako. Dosta, pa neće... Meni nije. Da, seća se alkohol, rakija. Sigurno ide neki alkohol, ali u Baileysu se ne osjeća. Isto ne mogu da kažem, nije loš i Mozartov, ali previ uz u Baileys. Jedino sad ko neko voli da osjeća alkohol, u redu. Ja ne volim da se osjeća alkohol i zbog toga mi se sviđa. I kao neka topla čokolada nešto, znači tako. Prva stvar koju sam primetio. Je? Veći. Aha. Više mrda po flaši. Pa da, ona je gusto ko jogurt. Da, ovo je... Da, to je to. Znači, to je to. Ajmo, živjelo. Ajde. Drugačiji ukus. Drugačiji. Lepo jeste. Gori. Za razliku od Baileysa, gori. Znači, osjećam ga do dna. Da, i... Ja imam slabo ovo, grlo i želudac, ali osjećam. Osjećam je. Baileys mogu ko mlijeko da pijem. A šta će posle se desi? Šta? Ne znam. Pa ništa. Lepo je. Da, lep je, ali pošto je jači, ja mislim da možete pije više. Od Baileysa bi mi se smučilo, recimo. Aha. Ovo je oštro i tera me da ga pijem. Baileys popijem čašu, dve i... Meni se sviđa. Lep je. Samo mi se sviđa. Više mi se sviđa to nego Mozart. Mozart ne. Nisam probao, probat ću. Pokajem sliku. Baš ću slike da vidi kakav. Pa sliku sam je. Dobro. Nisam ga još probao sa čajem. Aha. Ili u mleku, ili pošto ja sipam u sve. Pravimo one... engleske bućkuriše. To je lepo. Interesantno. Imaš kafu, možda ga strpaš. Neka, nemoj sad. Živeli. Živeli. A ovo je lepo. U stvari nije lepo. To ću da naglasim da to nije lepo. Da je, banana, sok banana. Da. Ne. Boja je ovako, ja mislim. I ne sviđa mi se. Pio sam. Evo gdje si me sad setio sok od banane. Neko od naših je pravio... Sok od banane? Smoothie sok. Ko je pravio smoothie sok? Ne. S mlekom. Ne znam. Pio sok s mlekom, jao ko je pravio... Sok s mlekom? Što sam pio u zemu, stalno imao. Da. Jagoda, banana i još nešto je bilo. Sok mlekom. Stvarno ne znaš. Letos, prošle godine, u aprilu, maju kad sam bio u Skoplje, kod Marija sam pio, napravio mi neki shake, nešto. Da li je jagoda, banana, ja sam se pocepao. Rekao, vidi bre, čoveč, šta je ovo? Jagoda, banana je perfektna kombinacija. Ali, sok od banane što sam ja pio kad sam bio mali, dođe nešto kao neki shake, nešto, nemam pojma ni ja. I mnogo je lepo, osjeća se banana lepo. Boja je onako žuta bila. I onda ovo je iz Grčke donete. Beži. A koja marka si dobio? Si bio mali? U kafiću. I onda dobio sam čašu. Ali je lepo žuto bila. Ne znam, to mi se stalo u glavi, onda sam tražio da nađem sok od banane i retko gdje se to našlo. I onda mi je Ivana donela iz Grčke i razočarao sam se u život, a ne u banane, u život. Toliko sam se radovao da sam na kraju rekao jebi ga. Dijelio sam posle, ko će pije sok? Češ još malo ovdje? Neka, dobar sam. Znači, da li bi kupio, da li bi pio? Da. Čak mi se stvarno dosta sviđa. Baileys jeste vrhunsko i ovo je vrhunsko. Nisam ni znao. Nisam ni ja, znači na slepo sam ga vidio, jedini je bio i kupim ga, ajde. Pametno, investirano. Da. Dobro je da se malo menjaš, ako non stop jedeš jedno isto, Jeste. dosaditi. Ovo je sad
nakon... Ko kad piješ, ja pijem Pepsi pa mi je sladak. Da. I uzim Coca-Colu i onda se osvežim u prilike. Pa ti je. To je to. Sam ja to crven ili smo oboje crveni? I ja sam crvena što mi veličina, vjerojatno. A, veličina, jesi. Nije, nemoj ti da smanjuš. Prijetno je, baš je prijetno. Kad se otvore vrata, bit će lepo. Evo kad uđe Vlado. Da. Otvori. Mi smo Nemanja trebali da snimimo 5 stvari, 5 minuta kratko samo da snimimo A mi snimamo. i da za sljedeće nedelje snimimo još 5 i tako da skupimo 10-15 stvari i da napravimo jedan video. Mi snimamo 3-4 minuta, imamo još 20 sekunda Nemanja. Nije, tako. 4. 38 minuta, mislim da je 35. Ne. Okej. To je to za danas. Srk. Budite pozdravljeni. Da ne kažem I to je to, šta? kraj, doviđenja, ćao.